gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan, dobro nam došli. Uvek je pravo vreme za zdrave teme. Nadam se da ste raspoložene za naše zdravo druženje, jer će kao i uvek biti dosta korisnih priča. Na početku nam u goste dolazi poznata pevačica koja se čak 3 puta borila sa različitim karcinomima. Centralnu temu ćemo posvetiti aditivima u hrani, a od stručnjaka ćemo saznati koje E oznake na deklaraciji znače da je potreban oprez za koji su aditivi zdravi. Na kraju ćemo vam dati predlog kako da napravite zdrav slatkiš. Ja sam Marija Popović i sa zadovoljstvom vas vodim u RTS Ordinaciju za naciju. Dobro nam došli. Kako god da najavim našu snažnu i hrabru gošću, neće biti dovoljno upečatljivo. Zato ću vas samo zamoliti da zamislite kolika je snaga potrebna jednom pobediti karcinom, zatim još jednom i onda se on pojavi po 3. put opet na novom organu. Danas pričamo o svim tim borbama. Sa nama je pevačica Nada Oprić. Nada, dobro nam došla. Dobro vas našla i hvala lijepo na pozivu. Dugo meni je bilo na RTS-u, evo, tu sam. Poslednji karcinom koji je bio, koji ste otkrili, je karcinom vešike. E sad da krenemo, što bi se reklo, te poslednje borbe. Kako je sve to počelo, kako ste uopšte saznali i kako je sad stanje? Ja sam naučila da slušam organizam, da pratim znake. I to je bilo i ovaj poslednji put i vidjela sam da nešto nije u redu, pritom ne znam šta nije u redu, ali vidjela sam da nešto oko bešike, u tom nekom smjeru nešto nije u redu. Otišla sam na pregled, insistirala na skeneru i onda je utvrđeno da imam ranu na bešici. I to je operisano jednom, posle toga još jednom, posle toga još jednom i 4. put je operacija trajala 7,5 sati. I sada sam skoro bila na kontroli. Hvala Bogu. Pobeđena si. 3. put. Pa svaka vam čast. Da. E sad rekli ste slušate svoj organizam. Pričat ćemo i ova 2 prethodna karcinoma, ali kažete nešto nije bilo u redu sa bešikom. E sada da ispričamo šta to nešto vi osjećate kada se javljate lekaru. Jel vas možda imate neke smetnje pri mokrenju ili vas žiga ono što kažu kamenčići u bubregu ili nešto slično? Tako, svega ima tu pomiješano. I pri mokrenju, žiganje neko, peckanje. Vidjela sam da tu nešto nije regularno, a ne znam da vam objasnim sad šta je to tačno. I onda otišla sam kod ljekara, kaže vam, čak ni njemu nisam znala da kažem precizno zašto sam došla, šta je. Sad sam ja mislila možda je neka bakterija. Bila sam na moru prije toga sa čerkom, pa možda je svašta ono pomislimo, jel da? A koje godine se to dešava? 2019. A su mi rekli da sumnjaju na karcinu ili ne? Nisu mi rekli tada, ali poslali su tkivo na analizu. Tkivo na analizu, pa je tamo rečeno nije dovoljno tkiva, ali ovo što ima, ima karcinogeni ćelija. Onda sam već počela da dobijem bolove i zbog toga sam išla više puta kod ljekara. Vidim, nije to to, ja se ne osjećam dobro. I onda opet kod ljekara. I opet operacija. I opet hitna operacija. Posle toga, kad sam otišla kod ljekara, posle 2. operacije, 5 tumora na bešici. Hitna operacija u toku 24 sata. Trajalo je 7,5 sati, ali uz pomoć djece i ljekara. Vi ste danas sa nama. Ja sam danas sa vama, da. Hvala.
Dakle, shvatili smo za dve godine 4 operacije, je li tako, izvađena bešika, ali da li u tom lečenju bilo i neke hemoterapije, zračenja? Dakle, da li ste prolazili tu vrstu lečenja? Nakon prvog karcinoma koji sam imala, 99. imala sam 26 zračenja. A sada sam imala 8 hemoterapija. I onkolog, doktorka onkolog koja me je vodila u tim hemoterapijama, rekla je upravo sestri koja radi s njom, a našeg je porekla sestra, da ja se ove žene bojim. I ova sestra zgranuta je pita što se bojite, pa ona je baš divna žena. Kaže, ne, ja se nje bojim, ona dolazi na hemoterapije i odlazi sa hemoterapije kada dolazi na kafu. Meni jesu gute ko se otpada, ali je nje toliko bilo da evo nije sva otpala. Jel tako? I uopšte niste jedina izgubili sam bila tamo kojoj nije otpala kosa. Da, bukvalno. Zato je... Pa da, stvarno neverovatno. A čekajte, mučnina, onaj umor i sve ono što ide uz hemoterapije? Naravno, da je bilo svega. Naravno. Ja sam i samo ljudsko biće i ništa više od toga. Međutim, kad sam ja vidjela oči moje djece i koliko su se oni borili da meni ne pokažu u kakvom se stanju, onda sam ja isto toliko se borila da ne pokažem njima. Da vam je teško. Da. Sve su krili od mene, naravno. Trudili se da sakriju, ali znate, u tim situacijama se čovjeku svaka valjda pora pretvori u uho i u oči. I sve vidi. I čujete i što ne treba i nećete i vidite što ne treba i nećete. I ja sam čula kad sa ljekarom pričaju da je meni bilo ostalo još mjesec i po dva života. A to vama nisu rekli direktno? Ne, naravno. I onda ja sam rekla djeci tad da bila sam sigurna da ću da umrem. Ta borba i u njima i u meni je u stvari pomogla i njima i meni. Eto. I na kraju porodica kao najveća podrška, jel? Molim? Porodica kao najveća podrška. Porodica je uvijek najveća podrška. Moja unuka mi je napisala poruku koju čuvam, naravno, koja je možda u jednom momentu bila presudna za moju borbu. A šta je napisala? Ona je tako lijepu poruku napisala. Tačka, ne mogu pričati više o tome. Pa da, budi emocije, vama je to... Znate, kad od unuke svoje, ona je sada treći razred gimnazije, doživite tako da vam napiše da jednostavno posljednji atom snage u sebi morate da date da uživate sa njom. U njoj. U njoj. Svako moje gostovanje i svaka moja priča u ovakvim emisijama koje mislim da su zaista neophodne, jer nema kuće u kojoj neko nije bolesan, praktično, da to je iz puste želje da zamolim gledaoce da poslušaju. Daje vam Bog neki signal, daje vam organizam neki signal. Čim posumnjate na nešto, otiđite da vam ljekar kaže da vam nije ništa. E sada se vratimo na ova prva dva karcinoma, da tako kažem. Kad sve ovo saberete, i taj ginekološki karcinom, i melanom, i ovaj karcinom bešike, koji vam je najteže pao? Ovaj sad. Jel' tako? Ovaj sad, da. Zato što kažem, 4 sam operacije imala i... Znate, kad odete da izvadite zub, pa vam nije prijatno. Pa kad se posjećate, pa odete kod ljekara, pa vam nije prijatno, pa... Ajde jedna, ajde druga, ajde treća, ajde četvrta operacija, istim povodom, onda svakako da nije prijatno. I to i iscrpljuje i... Znate, kad vam saopšte da imate takvu vrstu karcinoma, nema ljudskog biće, ne postoji.
koje kažu, o, šame, prosto, mislim. Ko bi tako reagovao? Ne postoje ljudsko biće, ja to tvrdim. Ali onda sjednete i imate noć gdje ste sami sa sobom i onda ja uvijek razgovaram sama sa sobom noću i onda šta ćete, kako ćete, šta vam valja činiti, kako se valja ponašati, da li se predati ili boriti ili... I onda neću da se predam. Život je prelijep, svaki dan u životu je prelijep, a da toga nismo svjesni, prema tome treba uživati u svakom danu u životu. Jer taj dan koji danas živimo, on će sutra biti prošlost, ali u nepovrat. Nikad se ne može ponoviti. Nato, da se vratimo na taj prvi karcinom, ženski karcinom. Šta ste osjećali pa ste se javili lekaru i koje su to godine bile? 99. sam imala taj karcin. Ništa nisam osjećala. Ništa pod Bogom. Je to bila materica, jel? Materica, da. Ništa pod Bogom me nije bolilo. Ali to sam, shvatila sam da nešto nije u redu. A ne znam šta. A kako? U Minhenu sam bila tada. Uhvatim na kasi sebe da sam kupila 3 pidžame pamučne, razmišljajući ako se razbolim, pamuk dobro kupi znoj. Pritom, mene ne da ne boli ništa. Ja optrčavam fudbalski stadion po 3-4 puta svaki dan. A niste, kako da kažem, negativac po prirodi, to smo shvatili. Naprotiv. Da, naprotiv, a razmišljate o bolesti? Dijek, šta, kako, ajde imamo kućnog prijatelja ginekologa, pa da krenemo od njega. Prethodno sam bila nepunu, to je 9. mjesec, nakon što sam bila na kompletnom ginekološkom pregledu, gdje je ono sve bilo radi. Bilo sve u redu. Bilo sve u najboljem mogućem redu. Ali ajde, prošlo 9 mjeseci, ja vidim na pregledu, da te rekoh, oči, uši, pora, svaka, sve je. I vidim na njegovoj faci da tu nešto nije u redu. I moraju da uzmu isječak i da pošalju na analizu. I zove me u srijedu. E, Nale, šta ima? Kako je Nale? Saveseo. Rekao, ja imam rak. Kaže on, ko ti javio? I naravno ja sam... A niko vam nije javio, imate predosjećaj. Predosjećaj i namamila sam njega da mi kaže istinu. On je izletio to ko ti javio. E, onda je krenulo isto sve. Brzinom svjetlosti, utorak sam već bila operisana, da. Posle te operacije sam imala 26 zračenja. I naravno izvađena je i matrica i jajnici i sve je povađeno što se moglo povaditi. Tako da, posle toga, hvala Bogu, tim povodom nisam imala nikakvih problema. I sad kad smo završili sa zračenjem, ja kod direktora tadašnjeg na onkologiji, kažem, na kafi smo, ja kažem, e sad sam završila valjda s tim. Kaže, nisi, ko ti kaže da si završila? Kako nisam? Kaže, pa ti ujutru možeš dobiti neki drugi rak. Jednako ko i ja. Zato vodi računa, sluša i dalje svoje instinkte i svoj organizam, kao što te je sad spasio. I to je zaista najveća istina. I onda je rekao da ono treba nekih 5 godina da prođe, da bi nekako mogli da budemo mirniji. Međutim, u 4. godini ja opet karcinom kože. Mladeža, da. Melanom. Opet instinktivno, opet me djavo, ne djavo. A to je mladež na koji vi sumnjate ili? Ne, ja sam taj mladež imala kako znam za sebe. Mm-hmm. Tu je bio na leđima. Na plečki, da. I isto kućni prijatelj, ljekar, doktor Hido Maličević, 100 puta i privatno na kafi i družimo se na slavljima i kafama prije i svakako. Mm-hmm. I on je jednom došao i ja njemu kažem, ej,
Malke, jel ga ja iz Milošte zove Malke? Aj ti mi pogledaj ovaj mladež. I da skratim, ja kod Granića. I on kako je pogledao. Uf, kaže, ovo je... Za skidanje. Karcinom, ovo mora danas da se operiš. I tako je i bilo. I naravno, ovaj... To je vrlo brzo odstranjeno. Da, da. A jel posle te operacije sledilo neko lečenje? Opet neka hemoterapija ne, ili nešto? Ne, posle toga nije, jer je nije bilo potrebe da samo plečku što mi izvadi, on sve očistio. Sve drugo. Sve očistio. Očistio, da. Srećom opet, kažem opet, eto. Koliko treba slušati svoju sebe intuiciju. I organizam. Nešto vam tu ne čačne mire. Vas. Čim vas čačne, otiđite kod ljekara. Slušajte sebe. Da. Ali sada nas gledaju sigurno i oni koji se trenutno bore sa karcinomom. Možda ne Bešike, ali bilo kojim drugim. Šta biste im rekli? Šta bi bio vaš glavni savet svima njima u tim borbama? Ne zdravstveni, već prijateljski. Prijateljski, ljudski. Znam da je vam ja mnogo teško. Evo sad se obraćam direktno takvim ljudima. Mnogo vam je teško, naročito teško noći kad ostanete sami sa sobom. Ali nikad, nijednog sekunda se ne smijete predati, niti misliti da je to kraj. Evo mene. Eto vas. Borba. Borba, da. I borba se... Hvala vam na srca. Borba se zaista isplati. Najlakše je se predati. Ali kad najmanje imate nade neke, nada uvijek pokaže na kraju. Nada je uvijek tu sa vama i nikad bez nade. Nadu. Ne smete izgubiti. Nado, hvala vam što ste ovom vašom pričom ljudima ulili nadu. I hvala vam što ste bili iskreni, a mi vam želimo da zdravlje bude iz dana u dan sve bolje i bolje i da se sretnemo ponovo kako smo se dogovorile sa nekim lepšim temom. Hvala još jednom vama i želim najprije dobro zdravlje svim prisutnim to nam je i svim gledaocima. To nam je najvažnije. Hvala vam. A vi ostanite sa nama, sledi nam vrlo, vrlo korisna priča o aditivima u hrani. Šta vam prvo padne na pamet kada pročitate deklaracije na prehrambenim proizvodima i vidite mnogo aditiva, to jest E oznaka sa nekim brojem, na primjer E300 ili E101 i tako dalje. Poželite li da nađete odgovor na pitanje jesu li svi ti aditivi zdravi? Naravno, to možete pokušati na internetu, čitajući tekstove ili priče po mrežama. Videćete razna upozorenja, senzacionalne naslove, ali da li je sve to što piše tačno? Mnogo smo pitanja postavili u ovoj najavi, pa je vreme da na njih i odgovorimo. Aditivi su naša današnja tema, zato je sa nama stručnjak iz oblasti tehnologije hrane. Docent dr. Mirjana Rajilić-Stojanović. Dobro nam došli. Hvala. Molekularni mikrobiolog sa katedre za biohemijsko inženjerstvo i biotehnologiju Tehnološko-metaloškog fakulteta u Beogradu. To je tačno. Je li tačno? Položila. Desetka. Tako je. Profesorka, dobro nam došli. Hvala lipo. Velika je tema pred nama i mi smo se dobro pripremile da ovo sve ispričamo, ali ja sam evo u najavi pomenula razne tekstove na internetu. Šta je vaš utisak, pošto smo čitale sve to zajednički, šta je vaš utisak? Da li su ti tekstovi prevashodno tačni, ta upozorenja koje možemo da pročitamo, ili je to ipak više malo senzacionalno? Pa, moj utisak je, nažalost, da tu ima dosta manipulacije i da je uglavnom tako senzacionalistički napravljeno. Ja ne znam šta je na kraju krajeva cilj, ali svakako uplaši čoveka. S druge strane, trebali bismo da imamo stručnjake koji zaista se trude da ta hrana koja bude na policama zaista bude bezbedna. Znači, da li je zdravo, to je bilo pitanje. Nije neminovno možda sve zdravo, ali bi trebalo sve da bude bezbedno. Aha, dobro. Dakle, postoji razlika između bezbednog i zdravog. Kako je? Pa najzdravije je, ako ja dobro shvatam, da ne kupujemo gotove procesuirane proizvode, nego da kupimo sveže i da napravimo sve sami kod kuće. To bi bilo najzdravije. Jeste, to je, ima jedan isto na internetu informacija, da zapravo najzdravija hrana je ona na koju nema deklaracije. Aha. Pa sad. Znači, pijaca. Pa jeste. Znači, ako spremate od inicijalnih namirnica, ako kupimo
kupimo svo povrće, meso na kraju, sve što koristimo za pripremu hrane, to će onda biti svakako zdravije, ali ono što nudi prehrambena industrija bi trebalo da bude, kažem, bezbedno. I na kraju krajeva u nekim slučajima i zdravo svakako, ali prvenstveno je znači da obezbedimo bezbednu hranu. Jasno. Ali postavlja se sad jedno pitanje, tu imaju pojačivači ukusa, na primjer, koji uopšte nisu odgovorni za to da je hrana bezbedna, u smislu da nema bakterija, nekih mikroorganizama koje mogu da nas napadnu i naprave štetu našem organizmu. E sad, šta su ti pojačivači ukusa? Su oni tu samo da bi nas zavarali da više volimo taj proizvod ili imaju neku drugu funkciju? Pa imaju funkciju samo da nam se to dopadne. Ne znam da li ste svesni, mi smo recimo u osnovnoj školi, ja kad sam bila, učili smo da postoje 4 ukusa. Kao slatko, je li tako? Slano, kiselo i gorko. Dobro. Meni je uvijek bilo čudno što nije ni ljuto tu, ali nema veze, sad da uzmemo. A znate da je 5. zvaničan ukus umami. Umami se zove? Da, i to je sad recimo to kada je nešto fino da jedete. Što bi rekla mamina. Mamina, to je zapravo jedan japanski naučnik otkrio, izolujući znači, jednu komponentu koju danas jako često koristi kao pojačivač ukusa, to je taj natrium glutaminat, o kojem ćemo govoriti kasnije. On zapravo izolovao je tu komponentu iz morskih algi i video da dodatkom u nekakvu hranu on zaista onako nam pravi taj kao puni ukus. Pa možete vidjeti mi neki restorani koji su umami. Kao to sad kao. Jel tako? Jest. Ali može to nešto umami da bude i zdravo? Po ovo pričat ćemo, ja se nadam. Znači, ne bi trebalo da je nezdravo na bilo koji način. Evo sad recimo sama činjenica da potiče iz morskih algi, mislim da je dobar indikator da nije štetno. Ali mislim da više puta ste pominjali u vašoj emisiji, umerenost je ključ svega. Tako je. Znači, za sve postoji granica. E sad, vreme je da pričamo o aditivima koje bi trebalo koristiti uz oprez, jer to, verujem, sve nas najviše zanima. I sada će nam se prikazati grafika sa čitavim spiskom tih e-brojeva. Govorit ćemo jedno po jedno. E sad, evo, ovo su aditivi u hrani koje bi trebalo koristiti uz oprez. Objasnit ćemo šta znači taj oprez. I evo, tu je E252, E251, E250, E249, E171, 142. Da sad ja ne čitam ovo sve do dole, ali da nam kaže ovako kada pogledate ovaj spisak. Ima li tu neki aditiv da je kancerogen? Znate ono kada kažu ovo je kancerogeno. Da li ovdje ima nešto što je dozvoljeno, a kancerogeno? Pa nije direktno. Evo ova 4 prva, to su moji ovako, kandidati o kojima ja volim da razgovaram zato što mislim da je problematično. Dobro. Što se nalaze u hrani, znači to su nitrati i nitriti. Sad nije važno da li su spakovani zajedno sa kalijumom ili natriumom. Ali sve ove 4 E oznake imaju kancerogeni potencijal. Pa pazite, ovako, znači one kao same kao sa svojom hemijskom strukturom nisu problematične. Znači i nitrat i nitrit nisu problematični kao takvi i zapravo biljna hrana, na primjer, spanać je bogat nitratima. Znači voda može da bude zagađena istim tim hemijskim elementima zato što se nitrati koriste dosta kao veštačko đubrivo. Znači mi smo toj hemikaliji izloženi, međutim kada se oni koriste za konzerviranje mesnih prerađevina, koje su ukusne, znači one mogu da budu konzervirane tradicionalno, na primjer, samo sa običnim natrijum hloridom, znači običnom kuhinskom soli. Ali ova vrsta konzervansa daje dodatnu mikrobiološku bezbednost i smatra se da su oni bezbedni. I zaista u eksperimentima sa miševima ne postoji nikakav veliki problem. Zapravo oni, najveći problem koji prave jesu nitriti da se vezuju na neki način za hemoglobin i da sprečavaju normalan prenos kiseonika. Ali ono što je problematično, a što EFSA, ajde da kažem, po mom mišljenju, ta Evropska agencija za bezbednost hrane, još uvek nije na adekvatan način uzela u obzir, a to je da postoji mišljenje Svetske zdravstvene organizacije da su mesne prerađevine koje su konzervirane nitratima ili nitritima kancerogen prvog reda za intestinalne kancere, konkretno debelog creva. I oni su i nakon što je 2015. utvrđeno da je kancerogen prvog reda, to znači da se sa sigurnošću može reći da on izaziva kancer. Znači, to je stav Svetske zdravstvene organizacije. Ali ukoliko se koristi u nekoj intenzivnoj varijanti ili izaziva kancer da jedete jednom nedeljom? Neće svakako jedan put, ako pojedete bilo šta da vam utiče negativno. To su epidemiološke studije gde se zapravo traži korelacije. Znači, istraživači različiti analiziraju šta su to, recimo, navike u ishrani ili u ponašanju ljudi i onda pokušavaju da vide šta zapravo dovodi do određenih negativnih zdravstvenih pojava. Sad, na primjer, konkretno kancera.
I oni su nedvosmisleno dokazali da su ova četiri aditiva E251, 252, 250, 249 utiču na razvoj karcinoma. Jeste. Mogu da se dovedu u vezu sa konzumiranjem mesnih prerađevina koje su konzervirane nitratima ili nitritima. E sad, kako da prepoznamo mi mesnu prerađevinu koja ima ovo, jer nećemo svaki put imati ovaj broj na deklaraciji. Negdje će pisati, recimo, samo kalijum nitrat, neko neće naučiti imena ovih jedinjenja. Dakle, da li to možemo da kažemo, na primjer, da ima u viršlama, da ima u ovim kobasicama, u šunkama, u paštetama? Gde još ima ovih konzervanasa? Može da se nađe i u nekim sirevima. Tvrđim, mekšim? Pa ja mislim da nije bitno, može i u belom siru i u ovome. Znači, ima ih. Sad recimo, ako su tradicionalne proizvodnje, one će ređe da budu konzervirane na taj način. Kalijum, nitrat i nitrit, oni zapravo, sad ovako, moj pik bi bio odavde na ovo. Aha, dobro. Sve to što je tako intenzivno crveno. Samo vam kažite, molim vas, da. Recimo, ta intenzivna crvena boja bi u principu bila pokazatelj tako nekog dodatka. Ali, recimo, ako kupujete od primarnog proizvođača, najverovatnije je to samo usoljeno sa natrium kloridom, običnom solju, jeste. Tako da verovatno tu ne postoji ta izloženost. E sad ovdje isto treba reći, stvar je, opet vratit ću se na meru. Znači to samo po sebi nije problem. Recimo, mene su naučili da je nitroglicerin, znači isto ima takvu vrstu komponente hemijske. Znači on se koristi za relaksaciju mišića, odnosno srčanog mišića. I za lečenje. I za lečenje. Znači on to samo po sebi nije problem. Ali je problem zato što zapravo između tih aditiva i proteina koji se nalaze u mesu dolazi do reakcije. Do te reakcije dolazi ili pod dejstvom kiseline, znači može da se desi u želucu, ili kada mi grejemo, na primjer kada to pržimo, ili pod dejstvom nekih crevnih mikroorganizama. I mislim da je zapravo to dejstvo crevnih mikroorganizama ključ, zato što je zapravo i efekat najveći na debelom crevu. I to je ono što se recimo ne može lako da vidi u tim studijama na životinjama. Recimo, ova Evropska agencija za bezbednost hrane, oni uglavnom testiraju recimo na miševima. Oni sad izlože miševe godinama, oni piju vodu obogaćenu nitratima, ali miševi jedu, jel te, biljnu hranu. Pa se čiste, što bi se rekla. I oni drugačije skroz reaguju na to, jer se ispostavilo da zapravo ta reakcija između proteina, kojih ima jako puno u mesu, ili u siru na kraju krajeva, i ovih nitrata ili nitrita, to jest nitriti reaguju, ali se nitrati mogu da prevedu u nitrit i prave se ti nitrozamini kao kancerogena jedinjenja. Znači, ta reakcija je inhibirana od strane nekih komponenta koji se prirodno nalaze u biljkama. Dobro. A s druge strane je stimulisana hemom, na primjer, koji se nalazi u mesu. Što znači, jesam ja sad dobro razumela da biste onda poništili efekat tog negativnog, onda bi dobro bilo jesti dosta povrća. Jeste, tako da se to vrlo često savjetuje, da se kombinuje hrana. Jer ja mislim da je u stvari najveći problem, nije problem pojesti nekada nešto. Mislim da je zapravo problem kada, eto, recimo, deca vole, na primjer, mesne prerađevine, salame, viršle, šta znam. I onda roditelj, zbog toga što hoće detetu da ugodi, ne znajući da to može bilo kakav negativan zdravstveni efekt da mu napravi, može da mu daje to svaki dan. A koliko sam shvatila, bezbednije da tih nitrata i nitrita nema u toj meri ako kupite pršutu koja je sušena u dedinoj sušenju, tako je, tako je. Znači, to neće uopšte toga da bude. Znači, vrlo često imate, recimo, te male proizvođače mesnih prerađevina koji se reklamiraju na internetu i oni vrlo često naglašavaju da je samo kuhinjska sto korišćena. E sad, ovo će se verovatno pitati svaki čovek koji gleda ovu emisiju. Ako je sve to ustanovljeno kao problematično, zašto onda to nije zabranjeno? I da se pronađe neki novi način da se konzervišu ovi proizvodi, da sprečimo botulinum, je li tako, da ga nema, a da ne koristimo kancerogene aditive. Je li moguće uopšte to? Pa ja sad ne znam da vam kažem. Meni je to isto bilo zbunjujuće, jer je EFSA, ta Evropska agencija za bezbednost hrane, dala svoje mišljenje nakon što je sad u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji ovo bilo objavljeno. Ali oni su onda analizirajući podatke rekli da postoji tu razlog za brigu, ali da oni i dalje ne mogu da jasno vide da je to u korelaciji. EFSA sada ima različite pozive da se donesu, da se urade studije, da se prikažu rezultati studija, da bi mogli da donesu jasno mišljenje. E sad, govorimo o Evropskoj agenciji koja revidira dozvoljene količine i tako dalje, ali sad se postavlja logično pitanje. Da li postoji kumulativni efekat, odnosno da vi sada, na primjer, jedete sve ove suhomesnate proizvode, paštete, viršle i tako dalje, i da se taj neki aditiv skuplja u vašem organizmu, što ga više jedete i pravi veću štetu. Dakle, da li postoji kumulativni efekat nagomilavanja? Ne nagomilava se, ali vi recimo ako stalno jedete tako nešto, znači onda vam se konstantno prave nitrozamini koji su kancerogeni, koji sad imaju nekakav negativan efekat na ćelije,
i naše ćelije pokušavaju da se repariraju, da se poprave. I ako je stalno stres, onda je šansa da se desi problem koji ne mogu ćelije da poprave veće, jel da? Dakle, oštećenje sluznice, jel tako? Pa sad različite, nešto će se tu desiti, ali svakako, znači, to prolazi kroz naše telo, ali u tom prolazu, pošto je toksično, odnosno genotoksično, ono izaziva određene negativne efekte. Jasno. Dakle, ako već mora da to bude domaće, samo usoljeno bez ikakvih dodataka. To je idealno i ovako nije strašno, ali kad je umereno. Kad je umereno. Da, opet umerenost tu je ključ svega. I evo sledeći aditiv, ovo je jedna interesantna priča koja nas očekuje. To je E171 titan dioksid. Ovo je neka vrsta boje. Sad ćete nam vi reći kakve su nove informacije u vezi s ovim aditivom, jer ovaj aditiv se nalazi u raznim proizvodima, u žvakama, u bombonama. Evo, ja sam donela suplement koji je zapravo suplement alfa-lipoinske kiseline, jedan antioksidant, ali takođe ima titan dioksid, kao što vidimo ovde E171. Koje su nove informacije o titan dioksidu i da li je on zdrav, bezbedan i nekancerogen? Pa sad, dugo se verovalo da je on potpuno bezbedan, on ima dugu istoriju upotrebe. Ali opet sad eksperimenti neki na miševima pokazuju da on, iako je inertan u odnosu na čoveka, znači on ne reaguje ni na kakav način, kad se melje on u fini prah, zapravo postoje te jako sitne takozvane nanočestice koje mogu da prođu u ćeliju i onda su tamo, pošto su višak, onda budu i imunoprovokativne, mogu eventualno da preseku slučajno hromozom, znači ne, znači to je nosila DNK materijala. Znači, ne izazivaju mutacije kao takvi, ali su, eto, kao jedna mehanička stvar koja se sad nalazi odjednom u ćeliji i smeta joj. Tako da, na osnovu novih istraživanja koje su opet sprovedena na eksperimentalnim životinjama, EFSA je sada donela ovaj novi zaključak. Dakle, Evropska agencija za bezbednost hrane. Moramo da podsjetimo. Oni su, znači, sada doneli novo mišljenje. To je iz juna prošle godine, 15. juna prošle godine. Znači, relativno sveže da više se ne preporučuje upotreba ovog aditiva u ishrani. Sam ja sad dobro razumela da ovaj dodatak može da bude potencijalno kancerogen ili ne može? On je više problematičan u kontekstu imunoprovokacije, znači nekih problema s imunskim odgovorom. Dakle, da pravimo neke... Pa, otkud znam, autoimune bolesti možda, tako nešto. Mislim, sad nisu oni jasno videli, recimo, za razliku od ovog mesnih prerađevina konzervirane sa nitratima i nitritima, ovde ne postoji nikakav epidemiološki dokaz da zapravo ljudi konzumirajući takvu vrstu namirnice koje sadrži titan dioksid imaju takvu vrstu problema. Tako da ovo je znači na osnovu iz predostrožnosti. Dobro, dakle, na osnovu istraživanja koje su dobili od, kako da kažem, na ispitivanju životinja, kada su ih izlagali titan dioksidu. Ali samo da nam kažete, gde ima titan dioksida i da li ošte on ima neko kumulativno dejstvo? Naprimjer, da vi sad koristite stalno te žvake, neke suplemente koje imaju, a zaista veliki broj suplemenata ima titan dioksid. Ovo sam ja, pripremajući se za emisiju, shvatila i čitajući da ne piše čak ni E171, nego da piše titan dioksid. I ako vi zapamtite ovaj broj, a ne prepoznate ga, dakle, morate zapamtiti ime ovog jedinjenja da biste uopšte mogli da se informišete. Dakle, postoji li kumulativna kategorija da vi se stalno uzimate suplemente ili žvake? To jeste bio problem koji je se prepoznala, zato što on kao inertna neka stvar, sad to kažem, kao recimo pesak nekakav, ajde tako zamislimo, da on onda ulazići u ćelije, znači svega je više i više ima što više to konzumirate. Zato su oni iz predostrožnosti rekli da ne bi trebalo to više da se koristi. E sad da nam kažete, da li je titan dioksid, a vidimo da ga ima u proizvodima, dozvoljen u Srbiji? Pa koliko ja znam, on je još uvek dozvoljen. Sad ja stvarno ni na kakav način ne učestvujem u donošenju zakona, regulativa i slično. Vi ste stručnjak koji se bavi tehnologijom. Ja predajem studentima i stvarno nisam za to stručna. Jasno, ali on se nalazi na pozitivnoj listi, je li tako? Jeste, na našoj listi aditiva ja mislim da je još uvek na pozitivnoj listi i kažem možda i u drugim evropskim državama jer je to relativno sveža vest. Da, jasno, ali je bila preporuka da se prekine upotreba. Jeste. E sad, sledi čitav niz boja, jel tako? Vidimo po ovom opisu da su u pitanju boje i to su E142 zelena S, E129 alura crvena AC, E124 Ponso 4R ili košenila crvena azvu, sad se već osjećam kao stručnjak, E122 azorubin karmoizin, E110 oranž žuta S, E104 hinolin žuta i E102
tartrazin. Dakle, sve su ovo boje u pitanju. Sve ove oznake koje sam pročitala, pa da počnemo jednu po jednu. Evo ova boja E142, to je neka zelena S. Je li to neka ova zelena? E pa sad. Ova zelena, otprilike, jel? Pa znate kad vidimo ovakav proizvod, da li to treba da nas uznamirava? Ja, recimo, kad vidim tako nešto, ja pomislim da to je malo hemijski. Ili ovo plavo. Da nije prirodno? Pa nije prirodno. Znači, vi u hranu možete da dodate prehrambene boje i možete da dodate prehrambene boje koje su prirodne i koje su veštačke. Sad, ove veštačke prehrambene boje, one su uglavnom vrlo stabilne, mogu da se dodaju u male koncentracije. E su ovo sve veštačke? To su sve veštačke boje, da. E sad, ono što je to bila jedna interesantna studija gde su vidjeli da zapravo deca koja konzumiraju takvu vrstu boje, sad je pitanje, isto mnogi ljudi stavljaju upitnik na tu studiju, ali su zbog te studije konkretne u nekim zemljama čak i neke od tih boja zabranili. Dobro. A to je zbog toga što su vidjeli su deca hiperaktivnije. Ova, recimo, ta zelena S, ona u većim količinama, znači, može da ima i taj kancerogeni efekat. Je li tako? Napominje se, ali naravno zbog toga EFSA deklariše koliko sme da se koristi. Sad, znači, to sad ja nekad prikrižam s ljudima, da li to proizvođaš poštuje, ne znam. Da, to ne znam. Ali ukoliko je sve u skladu sa tim preporukama, opet bi trebalo da ne izaziva nikakav problem. Jer sve na svetu može da bude problematično. I sad, kuhinska so koju smo malo prepominjali, pa ne možete kašikom da je... Da je koristite, da. Da jedete, pa da vam bude zdravo, je li tako? Tako je, o tome smo mnogo puta pričali. Ovo je nešto što je misteriozno, o čemu se mnogo priča. Šire se informacije na mrežama. Uznemirava nas kada dobijemo. Nemojte kupovati ovaj ili onaj proizvod. Ali mi sad pokušavamo da naučimo kako da biramo proizvod koji će biti što bezbedniji, što zdraviji za nas. Ali da nam kažete, samo dozvoljena je ova 142 potencijalno kancerogena boja. Dakle, ona je na pozitivnoj listi aditiva. Jeste. Jeste. Sad da nam kažete ove ostale boje, šest boja, koje su se pominjale u tom čuvenom istraživanju. Da li su ove boje potencijalno kancerogene ili one imaju samo uticaj na hiperaktivnost dece? Pa koliko, znači po tim dostupnim podacima, one ne bi trebalo da su kancerogene, ali bi trebalo da imaju takav efekat na nekakav verovatno efekat na nervni sistem i onda znači na aktivnost, hiperaktivnost dece. A evo sada će nam se ispisati nov spisak, to je spisak aditiva za koje verujemo da su vrlo opasni, ali ćete nam objasniti da li jesu ili nisu. I evo prvi na spisku je E621 mononatrijum glutaminat. Proći ćemo naravno sve ove, ali da nam kažete zašto se ovaj aditiv toliko nalazi na tim spiskovima opasnih aditiva? Šta je njegova opasnost i da li uopšte ima? Pa mi smo pomenuli njega na početku kad sam ja pričala kao pojačivač ukusa. Znači, on je vezan za otkriće tog umami ukusa. Naprimjer, jaje, u proteinu jaja 11% je glutaminska kiselina. Dobro. Tako da ćete vi veliku količinu glutaminske kiseline uneti, eto, kozimljeći jaja. Soja zapravo ima najviše, najviše glutaminske kiseline, oko 15% svih aminokiselina su zapravo glutaminske kiseline, tako da će se to isto desiti ako jedete sojinom. Zato kažu da u kineskoj hrani ima dosta toga zbog soja sosa. Soja sos je jako bogat, ali vidite da on daje isto tako neki ukus. Međutim, ništa ne pokazuje jasno vezu. Znači, neke eksperimenti na miševima, znači, definitivno nije kancerogen, sigurno. Nije kancerogen, jel? Definitivno, znači, ni u kom kontekstu. Jer vi kad pogledate, recimo, te istočnjačke, daleki istok, recimo, Kina, Japan, oni jako puno jedu soje, sojnih proizvoda, ti tofu i sojino mleko i slično. I prosto nemaju više migrene nego, ajde kažemo, mi ovde ili kancera u vezi sa tim. Tako da, u principu, ne postoje jasne indikacije, ali u nekim eksperimentima sa miševima može da se dobije nekakav efekat na nervni sistem, gde su doze, naravno, mnogo velike. A možemo li mi te doze, naprimjer da koristimo ovaj začin, gde ima mononatrijum glutaminata, da prekoračimo? Dakle, šta bismo morali da jedemo i gde se to nalazi mononatrijum glutamina da bi bilo previše? Kažu da ga ima ovim supama iz kesice. Jeste, ima ga. U onim začinima koje su onako... Moguće da ga ima i u prehrambenim ovim mesnatim isto kao pojačivač ukusa. Mislim, ima ih svuda. Svim tim sosevima i tako. Jel tako? Jel da, pa imate tako neki baš tipičan ukus vrlo često tih gotovih jela, industrijskih gotovih jela koje su... A ovim pudinzima, tako tim nekim želejima i tu, ga tu ima? Konkretno ne znam za to, ali znam da su kad su radili, baš opet ta agencija kad je radila izloženost, da su oni pretpostavili da
u odnosu na tu prekoračenu, u odnosu na tu propisanu dozu, kao to ima ADLI se zove, znači to je nešto koliko kažemo da čovek može da unese i da sigurno bude bezbedno. Oni su rekli da eventualno možda deca mogu da to prekorače i jedan od glavnih izvora su bili pekarski proizvodi, ja ne znam koji su to pekarski proizvodi koji to sadrže, znači, ali opet kažem, to može da bude analizirano i u nekom zapadnoj populaciji, gde recimo isto jedan od glavnih izvora bilo kao zaslađeni ovaj ukus, jogurti neki sa nekim ukusom, recimo voćnim. Evo su sledeća dva aditiva, ja se vrlo dobro sećam, a nadam se i neki gledaoci, E300 i E330, tu u pitanju su vitamin C i limunska kiselina, ja se odlično sećam da su ova dva aditiva vrlo često bilo na spisku takozvanih kancerogenih aditiva. E sad da nam kažete, da li vitamin C i limunska kiselina u ovoj formi koje se dodaju namirnicama mogu da budu kancerogeni? Ne, ne, definitivno. Ni limunska kiselina? Pa limunska kiselina, vi znate da puno ljudi danas ima tu preporuku da nacedi limun i popije sa vodom ujutru kao za dobar start dana. To je, recimo, jedan... Ajde, obrok koji će biti pun te limunske kiseline. Pa sad ja stvarno ne znam zašto bi tu bila zdrava, negde na drugom mjestu nezdrava. Evo sledeći aditiv, kaže E210, benzojeva kiselina. I on se navodio kao neki sporan aditiv, ali o čemu se radi, da li je sporan? Ona postoji kao, recimo, u bobičastom voću. Brusnica je najbogatija benzojevom kiselinom. Ona možda se dodaje isto kao ovaj konzervans. I videla sam, našla sam te radove koji su povezali potencijalni problem. To je, recimo, oni su sokove, u toj nekom eksperimentalnom istraživanju, su sokove koji su imali u sebi vitamin C i benzojevu kiselinu, izlagali izuzetno jakom ultraljubičastom zračenju na visokoj temperaturi i u tim uslovima se oslobađao benzen koji jeste kancerogen. Ali to su uslovi u kojima se neće čuvati hrana. Dobro. I mislim da... Što neki letnji uslovi kad mi možemo da nosimo taj sok napolje. Pa ja mislim da čak i ako sušimo tu brusnicu koja takođe ima vitamin C i benzojevu kiselinu na suncu, mislim da se neće desiti u toj meri da napravi bilo kakav problem. I čak i u tim situacijama su to bili taj PPM-ovi, parts per milion ili parts per bilion. Znači, vrlo male koncentracije, tako da mislim da je alarma opet podignuta neosnovano. Dakle, nije kancerogeno. Ali tu sam uspela da nađem šta je bio okidač da se počne ta priča. Za vitamince stvarno ne znam. Evo nam sledeće dva, kaže E572 magnezijum stearat i E322 lecitin. On može biti, jel tako, iz soje, iz jaja. Ali šta da imamo da kažemo o lecitinu? Je li on bezbedan? Jeste, vrlo prirodna substanca. Stearinska kiselina je kiselina koja ulazi iz sastav triglicerida, znači ulja ili masti. Recimo, ima je puno u svinjskoj masti i ona se čak vidi kao ta, recimo, dobra zasićena masna kiselina jer povećava konzumiranjem onaj odnos holesterola LDL prema HDL. Znači, HDL raste. Je li tako? To je sad, ona je znači viđena kao zasićena masna kiselina dobrog imidža. Pa sad ja ne znam što bi njena so isto pravila potencijalni problem. Stvarno, opet, kažem, nisam uspela da da kao detektiv nađem išta što je napravilo. Ništa što je, da, što je napravilo taj imidž. Jasno. Dakle, sve ovo što smo ovde videli, što se pominje kao kancerogeno, opasno, nije. Dakle, samo se veruje, ali nije tako. Imate, pa evo, recimo, pa zar nije vitamin C nešto što ćemo sad da konzumiramo kao suplement, znači kao nešto što nam je povoljno za zdravlje. Postoje jako puno tih E oznaka koje su zapravo, čak imaju pozitivne zdravstvene efekte. Eto, ima i vitamin E, recimo. Evo, sledi nam ta nova grafika da ne trčimo pred rudu. Dakle, sad ćemo vidjeti koji su to aditivi, u stvari kako vitamini mogu biti aditivi. To je E101, vitamin B2, E160A je vitamin A, ali opet neće pisati kao vitamin A, nego kao E306, E307, E308 i E309 je vitamin N, čuveni antioksidant. Da, to će isto biti neke različite hemijske formule, sve iste funkcije. Tako je. Ali ovo su oznake za vitamine, ali tako je? Sada ovo znači da su ovo sve prirodne materije koje pomažu. Su zdrave? Da, da, da. Pa sad recimo vitamin, mislim da su onda kad su na jedinicu, to su boje. Znači vitamin A, ako je beta karotin, onda je to, jel te, boja narančasta, a ovo je žuta boja, riboflavin. Znači oni se dodaju, znači vitamini su, a dodaju se u ishranu da bi obojili nešto. A šta je zelena, hlorofil? E140. E140. Znači kad zimo E140 i to je u redu i bezbedno, ali tako? Prirodna boja, da. E sad, ako vidimo da ne pišu ove E oznake za koje smo sad naučili da su vitamini, samo pišu prirodne boje, ali to znači da treba da budemo mirni? Ja mislim da možemo da budemo skroz mirni, da ne moramo da sad znamo da li je to iz rotkve ili je iz cvekle. Ne moramo da znamo što je po hemiji, znači znamo da je prirodna boja. Kad kažu da je prirodna boja, onda je u redu.
Ja sam sigurna da ćemo se nazve ponovo sresti, da raspletemo još neke dileme. Sigurna sam da je ostalo još neodgovorenih pitanja. Ja mislim da je bilo jako koncentrovano i ovako kako je bilo. Jeste, ali tehnologija je vrlo složena i vrlo komplikovana i za studente, a kamoli za nekog ko se time ne bavi. Tako da se ja iskreno nadam da smo barem malo približili gledaocima na što treba da obrate pažnju, da čitaju deklaraciju koliko god da je to teško, ipak znanje može da nas sačuva. Hvala vam mnogo što ste nam preneli ovo. Hvala vama na vrlo, vrlo važno znanje. Hvala. Da, bilo je ovo važno znanje. A posle ove naše priče shvatili ste da je tumačenje deklaracije na prehrambenim proizvodima vrlo ozbiljan posao. Zato upotrebite znanje koje ste danas stekli sa nama. A sledi nam pripremanje zdravog slatkiša. Pećnicu smo zagrejali, što znači da je vreme da se peku kolači. Danas će nam recept za zdrave mafine predložiti nutricionista Ivana Ćosić. Ivana, dobro nam došla. Dobar dan, hvala na pozivu. Ivana, danas pripremamo po vašem predlogu mafine. Evo, sada će nam se ispisati recept i tu ćemo videti da ćemo mi koristiti speltino brašno. Ali da nam kažete, umesto onog belog brašna koje se inače koristi u kolačima, koja su brašna dobra zamena i zašto bi baš eto speltino bilo zdravo? Pa zapravo ideja nam je bila da damo neku prihvatljivu varijantu za slatkiš, naročito ljudima koji su, na primjer, sad u ovom trenutku odlučili da bi malo želeli zdravije da se hrane, a speltino brašno je idealna varijanta da im prosto dočara taj ukus koji je vrlo sličan kao da koristimo belo brašno, tako da svakako za neki početak je speltino brašno dobra opcija. A zašto je zdravije od belog? Pa zdravije od belog prvenstveno što je bogato dijetnim vlaknima, znači mnogo dobro za lakše varenje i za probav. Reguliše šećer. Reguliše šećer, tako je, zbog količine tih dijetnih vlakana. Prosto nemamo nagli skok glukoze u krvi. Ono što je zanimljivo za speltu kao žitaricu jeste da sadrži dosta više vitamina i minerala, naročito vitamina B grupe. Također, spelta je žitarica koju ljudi lakše podnose zbog tipa glutena koji je u njoj, pa čak i ljudi koji imaju intoleranciju na pšenicu ponekad mogu da tolerišu speltu. Naravno, ne radi se o bolestima. Dakle, lakši gluten. Jeste, i samim tim je onda lakše i varenje, ima ga manje. Tako da često kad je u pitanju neka intolerancija na glutena vezana za pšenicu, često ljudi mogu da probaju sa speltom jer dešava se da im spelta kao takva ne smeta. Da, da im prija. Da. E sad, da krenemo mi pripremu ovog našeg slatkiša, odnosno ovih mafina. Ovde imamo tri belanca, tako, sa malo soli. Sa malo soli da bi se lakše umutila, znači umutit ćemo u penu. Dobro, dakle sad to mutimo i onda idemo korak po korak, je li tako? Evo ga, čvrst sneg. Kako se to proverava ovako? O, bravo. Dobri smo. Odlično. Dakle, tri cela jaja, ali se odvoje. Prvo se mute belanca. Tako, sad što radimo? Testo bilo rastresitije i mekše. Umutit ćemo žumanca sa šećerom. Dobro. Evo, mi koristimo kokosov šećer. Ovde ima 100 grama. Otprilike deli jedna manja šoljica. Dobro. Ko voli malo slađe, može malo više, ali u principu ne treba preterivati. Ali da umutimo prvo ovo pa da nastavimo, može? Može. Evo, samo malo treba umutiti, ili tako se sjediniti. I sada, šta radimo? Hoćete da mi pomognete? Dodaćemo, naravno. Dodaćemo umućena belanca. Dobro. I uz to ćemo da dodamo još i ostale sastojke koje sadrži naš kolač. I sad suštinski sve treba to sjediniti, ili tako? A to su ulje, kiselo mleko i na kraju ćemo dodati brašno, samo ćemo izmješati sa kašikom. Dobro, evo ide kiselo mleko. A ja ću da merim ovde tri šolje speltinog brašna. Malo ulja. Evo ulje, izvolite. Ovde kaže jedna šolja ulja, to je otprilike odmereno. Dobro. Ali možemo mi malo i da smanjimo to ulje? Može, može, ali u principu na ovu količinu mafina nije to tako strašno što se tiče energetske vrednosti. Dobro, da, deluje kao dramatično. Može da bude neki, kad kažemo šolja, sad je to vrlo širok pojam. Znači, otprilike 100 ml, to je neka manja šolja. Evo i treća šolja. To je otprilike ispadne oko 300 grama brašna. Znači, računamo na one manje šolje.
E, imamo kesicu praška za pecivo. Tako je, inače prašak za pecivo smo trebali dodati prvo u brašno, jer ovaj... Da, lepše je, se vezuje. Jest, da. Dobro. Tako da, da znate za kući kad, kada pravite. E, šta ste rekli, Ivana, koristili smo kokosov šećer, ali šta ako tako neko je ne može da nađe kokosov šećer i želi da koristi med? Prvo da nam kažete šta je bolja varijanta i da li ošto med prihvati. Pa ovako, kokosov šećer je svakako bolja varijanta zato što imate niži glikemijski indeks, znači on je oko 35. Što se tiče kokosovog šećera, on je i nutritivno bogat određenim vitaminima, mineralima i ne izaziva nagli skok, naravno, insulina, tako da je pogodan u manjoj količini za upotrebu i kod ljudi koji imaju problema sa insulinskom rezistencijom ili kod dijabetesa, naravno nekim razumnim količinama. Što se tiče meda, med bi bila bolja opcija, na primjer, za sportiste, za decu. A svakako bolja verzija od belog šećera. Naravno, to se podrazumeva, ali eto, ukoliko, na primjer, smo nekoj vrsti redukcije, želimo da se zasladimo, svakako je onda bolja varijanta da biramo kokosov šećer ako imamo tu opciju. Jasno. I sad ubacujemo rendane jabuke, tako? Možemo da ubacujemo rendane jabuke. Nar je takođe voćka koju mi slabo koristimo, ali zapravo ima jako, kako bih rekla, te benefite po zdravlje. A zašto? Pa sok od nara, na primjer, je jako dobar kod problema sa hipertenzijom, znači visokim krvnim pritiskom. Stvarno? Da. Takođe zbog određenih antioksidansa koje sadrži, ima ta protivupalna svojstva, znači dobar i kod problema sa kostima. Ubacujemo ga sad? Možemo da ga ubacimo takođe kao jabuke ili ona varijanta isto da ređemo. Tako da, eto, zato smo se i odlučili za njega. Pored nara, mi tu možemo naravno da ubacimo i neko drugo voće. Bobičasto voće. Bobičasto voće, lepo bi išle maline, neke kupine, borovnice. Da. I sada nam kažete, kada je vreme da se jede slatkiš? Koliko mora da se čeka posle jednog, kako bih rekla, obroka, onog glavnog, slanog? Da. Pa preporuka je da prođe bar 2 do 3 sata posle ručka. Popodne je bolja varijanta, ali, na primjer, isto može, ovaj tip slatkiša može da posluži posle nekog treninga, takođe da bude dobra nadoknada energije, ili deci takođe za neku zdravu varijantu užine, pa čak i prepodne. Ali, naravno, da se samo napravi razmak od slanog, tog glavnog obroka do ručka ili ručka. Svakako, ovaj kolač možete bez mnogo griže savesti da pojede. To je ono što smo želeli da čujemo. Ivana, ja ću vas zamoliti da vi nama izvadite ove mafine koje nam se peku, ali stavite rukavice da se ne opečete i da stavite ove da se peku, a ja ću za to vreme podsjetiti gledaoce šta smo mi to sve koristili za ovaj vrlo jednostavan i brz recept. Kaže, mafini sa narom i jabukama, ide 3 šolje speltinog brašna, 1 šolja kokosovog šećera, 1 čaša kiselog mlijeka, šolja ulja, 1 kesica praška za pecivo, 3 jajeta, 3 jabuke i 1 nar. Koliko su se mafini pekli? Mafini se peku nekih 25 do 30 minuta na temperaturi prethodno zagrejemo rernu na 180 stepeni. Dakle, rekli smo, umute se 3 belanca, odvojeno se umuti šećer i žumanca, to se sve pomeša, onda se sjedini, dodaje se brašno, ulje, kokosov šećer smo dodali, dodaju se jabuke, narendane, nar. Možemo malo da dodamo, eto, i vizuelno, a i zdravstveno malo nara od gore. Ajde, da iskoristimo i te benefite, jer smo ga mnogo nahvalili. Neka. Tako da je svakako i za oko i za ukus bolje. Evo, naš zdrav predlog za danas. Mislim da se priprema brzo, što je najvažnije. Jednostavno, a zdravo. Tako je. Kućemo lepše. Da. I umereno samo. Tako je, samo umereno. Ivana, mnogo vam hvala na ovom jednostavnom i zdravom predlogu. Hvala i vama. A vidimo se uskoro da pričamo neke nove zdrave teme. Može, važi, hvala. Dakle, napravite pauzu posle ručka, pa tek onda jedite slatkiše. A ako ne znate šta biste, isprobajte recept iz RTS ordinacije koja je već blizu kraja. Došli smo do kraja današnjeg druženja, a ekipa RTS Ordinacija vam želi dobro zdravlje i prijatnu predstojeću radnu nedelju. Do sledećeg viđenja pišite nam svoje predloge i utiske na dobro poznatu mail adresu rts.ordinacija@rts.rs. Mi vas očekujemo za 7 dana u isto vreme i na istom mestu u vašoj i našoj RTS Ordinaciji za naciju.